Radnički preposlednje kolo obezbedio nastup na finalnom turniru, ali je želeo da eventualnom pobedom nad veoma jakim rivalom profitira na psihološkom planu pred njihov novi duel koji je na programu već za nekoliko dana. Jugi je u većem delu utakmice sa puno grešaka bio bolji rival. U njenom prvom delu imao je 3 gola prednosti, ali je uporni domaćin pre svih zahvaljujući trostrukom strelcu Ćuku, te Vuksanoviću, Dedoviću i Petkoviću koji je postigao pobedonosni gol, došao do velikog trijumfa. Mislim da smo pokazali još jednom da u utakmicama u Kragujevcu smo daleko bolja ekipa nego na ovim gostovanjima. Ostaje nam da do kraja sezone popravimo i taj deo igre i da način na koji igramo u Kragujevcu da igramo i kada igramo sad na strani. Utakmica, da kažem, možemo jako da budemo zadovoljni rezultatom i ničim više. Mislim da Jug je bio bolji tim, pogotovo u prve dve četvrtine gde je imao prednost od 3 gola. U drugom poluvremenu mi smo zaigrali malo bolje, ali daleko od nekog našeg maksimuma. Mnogo smo grešili. I pored pobede, trener Radničkog nije bio zadovoljan igrom svojih izabranika. On smatra da će za novu pobedu nad Dubrovčanima i plasman u finale ovog takmičenja biti potrebna mnogo bolja partija. Sa ovakvom igrom izgubit ćemo sigurno polufinale Jadranske lige u Rijeci. Imamo dovoljno vremena to da popravimo, znamo gde smo grešili, tako da se nadam da ćemo u tom polufinalu u četvrtak u Rijeci protiv Juga iznenaditi još jednom Jug, jer mislim da je on pored ovog nerešenog rezultata u Dubrovniku protiv nas i ove pobede naše ovde i dalje favorit. Radnički Jug će za plasman u finale Triglav lige snage odmeriti u četvrtak na finalnom turniru u Rijeci.